لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى. عن أسماء بنت يزيد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا جمع الله الأولين والآخرين يوم القيامة جاء مناد ينادي. Prenesu Esma bintu Jezid, radijallahu anha, neka Allah bude zadovoljen su nea i su nas. Deka pejgamber sallallahu alaihi wa sallam rekao, Iza džema Allahu l'awwaline wal akhirin, koga Allah azza wa jalla na sudnji dan će ih sobere, će ih izbere i prvite i podosnežnite generacije. Znači koga Allah azza wa jalla na sudnji dan će ih sobere site luđe od Adem alaihi salam pa do posljednji od čovjeka. Će dojde jedan glasnik Junadi bi saut jasnul halaik, će povika s jedan silen glas koji site stvorenije će go slušat, to je glasnik. Što će povika to je glasnik? Se ja'lemul halaik al jom men ulil kam. Daneska o luđe, o pokolenija, daneska će doznate koji se najpočesteni, ulil kam, koji se najblagorodnite, koji se najdobrite od svite stvoreni. Kaj Allah Đelešanuhu na sudnju dan, koji se najizbranite. Thumme jerđa fenadi. I će povika toj glasnik na sudnji dan. Zamisli mahšar. Site luđe od Adem a.s. Awwaline wal akhirin. Site luđe. Od prvite generacije do posljednite. Od poranešnite do potosnešnite. Koji je najpočestniji? Koji je najblagorodniji? Koji je najpočesteniji? Fejunadi munadi će povika glasnikom. Ejna alladhine kanu la tulhihim tijaretum wala bejun an zikri la. Kada se oni koji ne bi sprečila trgovinata, ne bi sprečila kupoprodažbata od spomnuvanja na Allah, od klanjanja na namaz, od davanja na zekata. A nif, ova kategorija na luđe, vo Kur'an, vo sura Nur, Allah veli riđalu, riđal, maži. Kada se ti je maži? Znači danas kad mi je namer istinski maži. Znači što je maš? Maš koja će zborne, to sedi na zboru. Maš koji ne se plaši od prigovor i od ugovor i od kritika. Maš koji je sposoben da go spečali dunjavuk i ahiret. Allah gi narekao ti je maži. Bideći se sposobni da bidat i trgovci i rabotnici, da vršat i kupoprodažba, međutim istovremeno se svesni i sposobni i da klanja i da dava zekat. Razumijete? Danas kad mi imamo od jedna strana luđe koji se trgovci, koji nikad nema vremena za nas. Od druga strana imamo luđe koji se klanja, mučinat ibadet na Allah, međutim stranata na rabota, na trud je zapostavljena. Znači luđe koji se nasrčile samo kod ahiret i imamo luđe koji se nasočile samo kon dunjavu. A ona kategorija koja je postavila most među dunja i ahiret, među trgovija, rabota za dunja i rabota za ahiret se malta. Meleki te čekati, ejne, kada se ti je? Fejekumun wa hum qalil. Ili kad će stane među tije milijoni, milijarda luđe, će stane jedna grupa, ma ti je mnogo malka. Vahum qalil, a će da mnogo malo grupa. Znači malko se tije luđe na dunjava koji se sposobni da sprečava za dunja i za ahiret. Znači sporime za trgovci. Thumme jerđa fa junad. Poslije će povika povtorno glasnik kod nas sudnji demo mahšar. Lijakumu alladhine kanu jahmiduna Allaha fi sarai wa barra, fa yakumun vahum qalil. Vtora grupa najizbrana, najpočestena, najblagorodna,
neka stanat onije koji bili blagodarni na Allah azza wa jal fi sarra'i wa darra, koji bili blagodarni na Allah i vo blagosostojba i vo teškotija. Da budeš blagodaren na Allah azza wa jal i koga ti je teško i koga ti je lesno. Fayakumun wa hum qalil, i ti će stanat. Međutim, i ti će biti mnogo mala grupa. Koji? Znači, on je koji bili blagodarni na Allah azza wa jalla i u bogatstvu i u siromaštija. I u maka, i u lestotija. I potreban će povikuvač i će reći lijakumu alladhina kanu tatajafa junubuhum anil madaji. I neka stanat onije koji preko noć stanuvane da mu činati bude na Allah. Fayakumun wa hum qalil, i ti će stanat, ama će biti mnogo mala grupa. Videći noćni ibadet je najiskren ibadet. Videći pejgamber alejhi salatu vesselam kako reče pejgamber sallallahu alejhi ve sellem: "Ej salat yafdal ya Rasulullah, ko je naredan namaz?" Farz. Thumma ej, posle ko je naredan namaz? Kale qiyamul layl, reče noćni namaz. Znači, posle farza, ko je naredan namaz? Noćni namaz. Znači, noćni namaz je noći. Ti i Allah. U nasu mi ja, doveka drugi to ostanate duže spijan, a ti staneš i se boliš. I mu činiš ibadet na Allah dželešanu. Znači, to je najvredna grupa na duži. Znači, ovi je 3 grupi na duži. On je koji trgovija da ne sprečava od zikra od namaz. Vtora grupa oni koji mu se blagodarni na Allah i u bogatstvu, i u siromaštija, i u maka, i u lesnotija. I treta grupa oni je koji nivnite stanuvat od nivnite posteli da go spomnuvat, da mu činati vodet na Allah azza wa jalla. Fayakumun wa hum qalil, a i ti je mala grupa, thumma yuhasabu sayrun nas, i potora ostanati da ljudi će polagati račun. Smetka. Ovaj hadis go prenesua Ibn Abi Dunja i Bejhaqi. Ovaj hadis sahih. Se prenesua da je pejgamber sallallahu alaihi wa sallam rekao: "Iza kale l'abdu alhamdulillahi kathir, kale Allahu uktubu li abdi rahmeti kathira." Hadis sahih. Koga čovjek će reći hvala na Allah mnogo. Koga čovjek će reći alhamdulillahi kathira. Koga čovjek će reći hvala na Allah mnogo, Allah im veli na meleki: "O meleki, pišete mu na ovoj moj rob, moja milost mnogo." Znači ti vi kaže alhamdulillah mnogo, hvala na Allah mnogo, Allah im veli na meleki: pišete mu na ovoj rob mnogo milost moja, mnogo rahmet moja. Zato alhamdulillah je zbor koji treba da go izgovarame. Sekoj namaz, sekoj rekat ko započnemo su alhamdulillah. Sekoja hudba je započnemo su alhamdulillah. Sekoje koja će završiti su javljenje, kako što rekao pejgamber alejhi selam: "Inna Allaha la yarda 'anil 'abd." Allah je zadovoljan od onog čovjeka. Iza akala aklatan, koga će jadeš nešto, na kraju da rečeš kako? Alhamdulillah. Evo iza šaribe šarba, ili koja će piješ nešto, na početak se veli što? Na početak se veli Bismillah. Na kraju se veli alhamdulillah. Hvala na Allah što me возможи da pijem ova voda. Alhamdulillah, veli mi koja će stanemo sa bajne. Vidiš i pejgamber sallam veli koja će staneš sa bajne zdrav živ, reći alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Hvala na Allah koji ne oživi od kako prethodno bedno umreni. Vidiš ti koja spiješ, ne znaš što si pravo. Alhamdulillah, veli mi koja će obleći me nešto novo. Hvala na Allah što je odloži da kupi nešto novo. Reći koliko ljudi danaska nema dovoljno obleka. Alhamdulillah, duri se veli i pri nesreća. Če spomnem ovoj primjer i tu će završimo. Veli pejgamber sallallahu alaihi wa sallam u den hadisi šerif: "Iza qabada Allahu fu'ade abdi", koga Allah će naradi na meleki da mu azeme duša na nekoje dete. I meleki te dođa da mu azema dušata. I meleki te se vraća ke Allah. Allah azza wa jalla gi prašao melekite: "Mada kulu abdi", što veli to roditelj? Što veli to i čovjek što mu go zema negovo to sakano, negovo to milo, negovo to čedo? Ako čovjek odreće alhamdulillah i reče inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un,
Hvala na Allah. Nije sme Allahu i Allah se daće. Nemo se da shvati neko da čovjek umre sidi i koja će da dođe to, da ga posjeta to i da mu reče hvala na Allah. Hvala na Allah, znači mu srce. Znači da bude zadovoljen. Da ne reče što Allah mene nego sljedeće do tu. Da ne se protiviš na Allah se očelje tuku, da go prihvatiš to su draga volja. Znači nemaš sila, ni tu možda mu se sprotistaviš na Allah. Allah Đelešan velija meleki ibnu li ibni Adem bejten fil dženne wasammuha bejtul hamd. Za toj čovjek koji će prihvatiti su blagorodno srce. Moja ta odredba, smrta na njegovo to blisko. Ibnu li ibni Adem bejten fil dženne wasammuha bejtul hamd. Izgradete mu kuća u džennet za toj čovjek i ta kuća naređete bejtul hamd. Kuća na blagodarnost. Ovo je hadise sahih. Kuća na blagodarnost. Za oni koji će reći alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, hvala na Allah da će su srcem, da konačno dođe od njegove. Ne može čovjek da se spotistavi, toko treba da prihvati su drago srce. Zato veli Omer ibn Khattab radijallahu anhu, koja će te pogodi nesreća. Ako si blagorodan i blagodaren, ta nesreća ne može da sprečiš. Ta mora se slučiti. Ama ako si blagodaren, znači ja prihvatiš su drago srce, će dobiješ nagrada od Allah.